ekipa, si mašli po svim igrama Minecraft UHC meetup sa vašim teksturama, tako da možemo da krenemo, dobrodošli testovi meni. Kako sam dobio ovu tastaturu, bukvalno mi se ne igra ništa sem Bed Warsa. Uđem, odigram Bed Wars i to je to. Ali eto, poslali ste mi teksture i zamolio bih vas da šaljete dalje teksture kako bi nastavio sa ovim serijalom. I eto, da bi nastavio da igram uopšte na Majmenu, treba da vam snijam Astral Games, dobro, bit će polako. Idemo da uradimo announce i da probamo da nešto napravimo. Imamo dve teksture za danas, znači Coxix, Tryhard Revamp i Exposer. Idemo prvo od Coxixa. Coxix, Tryhard Revamp. Okej, ajde vidimo kakav je pek. Krstasti ovaj, krstasti je crosshair, nema veze, može. Ajde uradimo još koji announce da se napuni, pošto stvarno nisam bio, ne znam koliko na Majmenu, ne znam ni kakva je situacija, ali vidim da je sve isto, ono, sve se isto događa. Vidim da volite ASMR Bed Wars, tako da nastavit ću dalje to da vam izbacujem, pritom uzet ću nove switcheve, onako kremi neke krimi switcheve i bit će brutalni, mislim brutalno ono za vas, za vaš ono zvuk, za vaš najjače, ne znam nija šta više, omega. Hvala vam na nevjerojatnoj podršci, šta da vam kažem, buraz, svaki klip preko 150 lajka, uđem u recommended, legendarni ste, hvala vam puno, lajkujte klip kako bi ponovo ušli u recommended, da vratimo taj UHC meetup i ko hoće besplatne Minecrafta i Lunar kozmetike, tačnije Minecraft premium, nek mi se javi na Instagramu, koliko toliko. Dobro, ima dosta vas, dosta njih se javi. Radit ću uskoro giveaway, znači najvjerojatnije za koji dan još jedan giveaway account, tako da uđite također na moj Discord server i zapratite me na TikToku i na Snapchatu, ko hoće. Okej, kaže lik lol, Karn, šta Karn? Karn, Carn. Odigrat ćemo 2-3 gamea, ono, neće bude toliko dugačak klip, ja se nadam. I nadam se, ja neću biti toliko toksičan, a? Kao toliko. Ajde vidimo što možemo napravimo s ovim likom. Dobro, dobro. Jebi ga sad, plaču si. Ne znam na koga da idemo, brati. Na koga da idemo, a da nije neko, da nije ono opasan, a? Ti možda, a? Zajebano. Ne možemo sa ovim likom ništa. Mislim da će nas, rekta nas ludak. I to kakve hitove daje. Znači zaposlen protiv zla bolesnika. Okej. Dobre. Povuci se malo, onaj tamo lik samo stoji i gleda. Čekaj. Omg, koliko ja nisam igrao 1-7 PvP. Bravo jebem ti mater, brt. Vidite i sami, dakle, prvi game, očaj. Ne možeš. Čak na streamu u nedelju igrao sam na 1-8 Majmen. I jebeš i mater kao da bolje igram na 1-8, nije mi jasno čovječe na koji je to fazor i šta se dešava, ali činjenica je da je bolja 1-7 i da je za 1-7 za PvP. 1-8 je sjebano što se tiče hitova, ali ne znam iz kog razloga ja sam bolje igrao nego na 1-7, ne znam šta se dešava. Možda bi sljedeći put mogao da igram meetup na 1-8 da imamo kako će da budu hitovi, mislim ne hitovi nego kako će generalno da mi bude ono. Ali dobro, prvi game sam ispušio, ajmo dalje. Tako da otkako imam ovu moju malu pičku od tastature, ništa bukvalno ne igram. Samo Bed Wars uđem, odigram koji game i to je to. Zato što nemam pojma, igra mi se Bed Wars. De, zašto si izašao druže, zašto? Zašto? Vidite, nemate strelice i onda samo kliknemo ovdje, držimo ovo dugme i ova mi je strelica, nagleda sad da su vam strelice. To je malo zeznuto dok se ne naviknete. Čak i ja ovdje ubadam pogrešno slovo, ali dobro. Evo ga, announce. Nije loše, naviknem se ono i lagano. Ali ja sam dobio opet loše stvari, šta je ovo, ovo je sve preslabo, samo sharp 1, omg, ali dobro, nema veze, ajde da provamo. Ajmo brzo, brate moji, šaljite mi teksture, ljubi vas, brato, omg. Gde ćemo? Tamo vidim lik. Okej, molim te da si neki loš, molim te, plus. Nije loš. Možda jeste. Ajde, olinaj me. Omg, please. Idemo po treći game. Ne možemo, buraz, ne možemo. Meni se ne da da se healujem toliko i to je to, vrati. Igle, izađem debil. Ovo je već bolje malo. Imam sharp 1 diamond sword, ali nema veze. Dobar healing. Skoro full diamond. Ajde da provamo nešto napravimo. Moramo da igramo jebeno defanzivno, zato što likovi toliko čagaju i gepleju. Jebo im ja pas mater, pravo, majmune glupi. Okej.
Ja ispoko pas neki najjač. Dobro. Počnemo za 7 sekundi, 5, 3, 2, ajmo. I da vinamo game ako je moguće, jebe vas usta mala, dosadna. Jebo maj... Oh my god. Zaspo si. Spavaš, ne čuješ me. Ne čuješ. Kurac, čuje me. Dođi. Plus, oline me. To ljubite, brat. Stiži ga, Ivane. 1, 2, još, daj, brže, Ivane. Boostaj se, ne znam da se boostam, ne znam da se boostam, gotovo. 1, 2, 3, 4, šta si probao? Probao si da zapališ sve stvari, nema toga ništa, ljubite, vrat, ajmo dalje da požurimo, imaj samo sharp 1, treba nam full dia i to je to. Prot 1, prot 3, to volim. Prot 3, vrhunski, brate moj. Ajmo da nađemo nekog. Ćemo naći nekog. Power 3 imam, to je predobro. Moramo nađemo sad nekog da treba nam jači sort. Ne vredi, ne možemo ništa sa ovim. Jesi ti zaspo? Jel spavaš? Ljubite, bratić. Tako sjebanog. E, kurac. Dođi, ljubite, brat. Isto je FK. Nisi FK, ali ne znaš šta ti se dešava. Omoga, mrtav je. Dobre, GG. Ajmo dalje, ovo su neki free killovi, daju mi likovi, bukvalno free killove, ono. Dobro. Treba sam da uzmem healing od onog lika malo pre. Gle ovog brata ludog. Čemu, brate, ti mene napadaš, čemu? Zato što kao imam sword, samo sharp, pa dobro. Ima toga, igra igru, najjače. Okej, daće nam ovdje hitove, znao sam, zato što je debil mrtvi, a i zato što sam ja gluko kurac, gameplay. I ajde da provamo, on ima rank neki ovdje, vidim, znači nakurčenje lik i to. Kao nakurčenje. Treba nam sharp 2. Pogodi ga jednom. Drugi. Ne možemo ga pogoditi, loši smo. Ali on je geplo, ne možemo ništa. Moramo defanzivno. Kako si mi se nabacio, ljubite, brat? Da, dođi. E, sad da sam samo... Dobro. Paulin, jebem ti mater dosadnu napaćenu. Možda mi čaguješ. Jebem ti mater retardiranu, Ivane, mrš, pičku, materinu. Majku svoju gađe kurcem mrtvim. Jebote, zašto uvek ovaj meetup se ja iznerviram? Zašto? Dođi, smaraču. Tako je. Daj mi taj healing, sharp 3, naravno, aj mrš. Dobro, prot 2. Gepla, Ivane. Treba će mi i... Daj to vamo. Power. Pa dobro, daj te strele. Volim strele. Hoću još strela. I to je to. Ajmo dalje. Možemo se tekujemo ovdje mi. Daj mi taj sharp 3, bre. Mrš. Dobre, prot 3. Imaćemo prot 4, ajmo. Okej. Neće me šinka, valjda. Ne bi trebalo. Kao ne bi trebalo. Prot 3. I jebem ti mater na kraju, Ivane. Glup. Prot 4. Možemo napravimo full pro 4, jebote. Ne baš full pro 4. Lik će mi dođe ovdje, izgleda. Šta hoćeš ti? Povuć se tamo, bre. Tako sam i mislio. Lik se smorio. Smorio se, moj brat. 3 pisa prot 4, braću. I jebem ti mater za to sleđa, iskreno. Iskreno ti onako jebem mater retardiran. Onako mrtvo, znaš onako. Ona je neću toliko toksik. Ovo je naš game, Boris. Možda. A ne mogu ovdje s ovim debilima mrtvim. Jebote, baš si našao da dođeš kod mene, bolesniku mrtvi. Aj mrš. Mrš u pičku mater. Daj te strele. Dobre. Da. I što sad kao? Jebem te u usta malo. Ajde jebi. Mrš u pičku materinu. Tamo. Loš si, to je to, razumeš. Loš si i gotovo. Ćao. A ne mogu ga pogodim. Ko je sad loš? I onaj sleđa dolazi. A ti moje. Aj reci da ti moje da vam polomim sve onako retardirano. Kapirati. Mrš u pičku materinu. Da, oni prekrštaju sordovima onako.
Prekrštim ti se sa, znaš kim. Aj dođi po mene ako hoćeš. Aj dođi ovdje. Hoćeš? To volim, brate moj, to volim, ljubite, brate, da me fajtaš ovdje. Možda doći? Hoćeš? Ajde, može. Može, može, volim fajtove takve. To je korektno. Aj, ćao, mrtav si. Doviđenja. Idemo dalje. Imamo si sharp 4, okej. Daj mi taj sharp 4, daj mi to. Zbogom, zbogom, dobrodošao ti. Power 3 i možemo napraviti power 4 bow. Okej, zašto ovako pričam? Jebi ga. Sad ću budem toksičan. Any last words? Ha, plot twist ubije me. Kaže GG. Pa okej. Vidite vi koliko ja stvari mogu napravim, ali... džabe kad nemam anvil. To je najgore od svega. Okej, nebitno. Promenit ćemo pack i idemo dalje. Exposer pack, idemo. Exposer pack nije loš zapravo. Sviđa mi se pack. Još izvali ovog. Okej. Ajmo ovdje ćemo se popnemo. Ili ne? Ovdje? Plaši se mene, obi trepa i to je to. Kapirati. Ali ovaj pek mi se sviđa. Dobre zuhace, tako. Ajmo. Gdje si ljubite, brate? Eno ga, burazir. Ajmo. Sordovi su mi malo onako klasični, ali dobro. Možem fajtati, idemo. To, ljubite, brate, ajmo. To, to. Ne sviđaju mi se blokovi ovi. Previše su crni. Okej, okej. Šta ćemo s ovim likom radimo, a? Sjebana je tekstura zato što zbog glave. Smanji lavu, buras. O jebote, ali si dosadan u pičku materinu moju. Jesi čuo? Treba vratim onu staru teksturu, pošto ova mi je insane. Zbog glave. Pa dobro. Dva i po srca ima, brate. Dobro, dobro. Aj, bora, zloš si zbom i to je to, ne možeš mi ništa. Zbom, mislim. Aha, aha. Možeš da mi skačeš, jel? No homo, druže, no homo. Pogodi ga. Cavo mala. Cavo jedna mala. Opao sam s kancerom, jebi ga. Tako da možda izgubimo, ko zna. Kako zna? Lemon tola. Koji je tvoj problem, borac? I odakle daješ te hitove? Kancerogene, odakle? Iz pičke moje, jel? Ha! Dobro. Ajmo, bow. Molim. Dobra fora, iskreno. Ti si mrtav, druže, kontaš. Osim ako ne budeš pičketina i tako se budeš povlačio i to, ali dobro. Dobro, pošteno. Daj mi to. Dobro, gaplaj. Dobra je tekstura što se cave-a tiče, ali što se PvP-a tiče, ovo je jezivo. Trava ova i ova sranja. Češ, hoću li jebem ti vodu? Dobro, gap. Ha, ja u vodi, ovo ne može da me pogodi, bravo brate. Kao bravo. Još me baši, moj ti. Mislim da ću odigram još jedan game, ali ne, ovo je zadnji game. Pošto ovaj lik je ono... insane. Ću li ja ispaliti taj bow? Šta ja radim?
dobro, dobro, dobro. Dobro, daj mi to. Tako je. Može i ovo. O jebo majku, dosadno. Drago mi da snijam meetup ovako, ono, jednom u ne znam koliko, nedelju, dve, tri. Pošto ovo ne vredi, brate, likovi su tako bolesni da je to nevjerovatno. Bravo, majmune glupi, retardirani. Kako je kancer, mrtvi onako, jebem ti mater, bolesno ono, mrtvu retardiranu. Gap play. Doviđenja, jebem te usta mala. Iz pičke moje me udara, mental mrtvi. Aj mrš, mrš, najjače. Očajna tekstura, mrš u pičku materinu. Znači, odvratna, što se PvP-a tiče. Ovako je sve sredio, samo da se sredi jebena trava i nemam pojma, blokovi možda se fiksuju, ali koga briga, mislim, ono, u suštini je. Tako da, ja se nadam da ste uživali u još jednom Minecraft videu. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Budite mi dobri pozdravljeni, volim vas sve i do sljedećeg klipa. Uživajte.